Ja sam Luka. Sava Centar. Prva predstava 13. Beogradskog festivala igre. Ja ponovno imam priliku da gledam fantastični holandski plesni teatar. Dođite. Moto ovogodišnjih festivala je Sreća se igra. I to me odmah navelo na razmišljanje šta je to zapravo sreća. Postoje dve vrste sreće. Sreća tela i sreća duha. Između te dve vrste sreće veća je sreća duha. Gotama Buda. Čovek je srećan onoliko koliko je sposoban da usreći drugoga. Kineska poslovica. Dobro proveden dan san čini sretnijim. Leonardo da Vinci. Sreća je naklonjena odvažnima. Erasmo Rotterdamski. Samo je dobar čovek srećan. Reči su Dositeja Obradovića. A Duško Radović je to tumačio u svome stilu. Pre nego što krenete da tražite sreću, proverite. Možda ste već srećni. Idemo u potragu za srećom koja se igra. Ali pre svega želim da pitam umetničku direktorku, gospođu Aju Jung. Dobroveče vam želim. Dobroveče. Kako ste baš odabrali, kako se sreća igra? Svakako je 13. festival igre, odnosno taj broj 13 naše ovogodišnje edicije, bio inspiracija za ovaj slogan Sreća se igra i igra sa srećom. Ali nekako mi se čini da se slogan na ovom našem jeziku, na srpskom jeziku, može čitati na bezbroj načina i upravo na bezbroj načina se današnja igra takođe može čitati, ali nekako je ideja organizatora ne da priča o onome što je sreća ili što je današnji trenutak, odnosno naše poimanje sreće u ovom našem prostoru i vremenu, već da dozvolimo publici da sa ovog festivala ode drugačija, radosna i da svako ponese jedan komadić sreće nakon fantastičnih predstava koje nas očekuju. Večeras je posebno svečana atmosfera, zato što će festival otvoriti Anželin Preljokaž, koreograf čije su produkcije na repertoaru svih najvećih baletskih kompanija. Dobroveče, Beograd. Rekao bih da je Beogradski festival igre divan događaj i zaista je sjajno što Aja ima dovoljno snage da modernu igru i predstavnike avangardnog pravca dovede u Beograd i tako omogući razmenu ideja, igrača i koreografa iz Srbije s onima iz cijelog sveta. To je nešto zaista posebno. Ljudi su ovde puni života i veoma radoznali. Zato mi je veoma drago što sam deo ovog festivala. Moja trupa je ovde bila pre 3 godine i nadam se da će biti vaši gosti i ove predstojeće. To bi za mene bila prilika da još jednom dođem u Beograd. Thank you.
Prva predstava na takozvanom nultom Beogradskom festivalu igre 2004. godine bila je Zimsko putovanje Konstantinosa Rigosa u izvođenju sjajnog plesnog teatra iz Soluna. Bilo je neobično, začuđujuće i uzbudljivo. A publika je, iako podeljenih mišljenja, ipak podržala festival i njegove savremene tendencije. Svaki sledeći donosio je nove, sveže, neobične, zadivljujuće kreacije, a evropski i svetski poslanici ubrzo su festival stavili na mapu najznačajnijih događaja u oblasti savremenog plesa. Idemo. Someone is coming. Tokom prethodnih 12 godina videli smo preko 250 koreografskih postavki. Prva edicija zabeležila je negde oko 7000 gledalaca, dok je poslednja 12. edicija brojala preko 22000 posetilaca. Večeras u sali pozorišta na Terazijama gostuje trupa La Veronale iz Barcelone sa predstavom Siena, koreografa Marcosa Moroa. Evo, oni se upravo sad spremaju za večerašnju predstavu. Dođite da vidimo kako to izgleda. Ja nisam igrač, ali zato sam koautor ove predstave, što je u našem svetu jednako važno. Trupu čine pozorišni ljudi, oni iz sveta baleta, književnosti i drugih umetničkih disciplina. Pozornica je za mene mesto na kom se mogu koristiti sva sredstva kako bi se prenela neka ideja ili koncept. Možda je naša snaga upravo u tome. Ona nam je dala to oružje. Igra i pokret su važni, ali imaju jednaku težinu kao reči, scenografija, osvetljenje, muzika i sve drugo. Trudim se da sve to približim publici. Glavno pitanje u Sijeni je gde je nestala humanost, čovek, i saopštavamo da od nas zavisi kako ćemo posmatrati svet koji nas okružuje. Na pozornici je primetno i prisustvo brojnih referenci koje se odnose na istoriju, umetnost, renesansu, 20. vek, sadašnji trenutak, potrošačko društvo. To je putovanje kroz slike. Trudimo se da publiku provedemo kroz sve elemente. Ali akcenat stavljamo na ljudsko telo i potrebu da, gledajući drugim očima, ipak otkrivamo jedni druge. Una donna cieca passeggia con tre cani legati allo stesso guinzaglio, mentre suonano le campane della piazza. Najznačajnije ime u svetu savremene igre je definitivno Jerzy Killian. On je bio umetnički direktor i glavni koreograf holandskog plesnog teatra, a sada ima svoju produkciju sa kojom će se predstaviti na ovogodišnjem festivalu igre. U postavci Istočna senka. Prošle godine je Killian boravio u Beogradu i održao jedno nezaboravno veče u razgovoru sa publikom uz videoprojekciju, koja je predstavljala retrospektivu njegovog dosadašnjeg rada. Jerzy Killian je prvi laureat novoustanovljene nagrade festivala Jovan Ćirilov. Veoma sam počastovan time. Zaista cenim taj gest. Ta nagrada će imati posebno mesto u mom srcu, jer obožavam ovaj grad, ovu zemlju i veoma sam srećen što sam ovde. Komad Istočna senka je namenjen starijim igračima. Jedan ima 64, a drugi 68 godina. To su posebni ljudi koji mogu da prenesu ono što mlađi igrači ne mogu.
Koreografija je inspirisana nevoljama koje su zadesile Japan. Zbog cunamija 2011. godine, ta zemlja je od mene zatražila da napravim komad koji će biti inspirisan tim događajem. Ali nije reč samo o cunamiju kao prirodnoj katastrofi, već i o cunamiju u nama. Tsunami se krije u svima nama, a mi se borimo da ga kontrolišemo kako ne bi došlo do katastrofe. Tako ta pojava dobija dvostruki smisao. S jedne strane, to je prirodna katastrofa, nešto nezaustavljivo, a sa druge strane je i moguć problem u nama samima. Beketa sam otkrio veoma rano, još u Pragu. On je oduvek prisutan u našoj kulturi. Izabrao sam ga zato što ga ne razumem. Ali ne razumem ni sebe, pa je zato moj izbor sasvim odgovarajući. Oduševljen sam kako sasvim precizno opisuje put kojim treba poći kako ne biste ništa našli. To obožavam. Gospodin Killian je na genijalan način pokretne slike spojio sa živim nastupom. Počeli smo od filma, koji smo svakodnevno snimali tokom 3 nedelje. Potom je morao da smisli šta da radi s nama, izvođačima. Dugo je tragao za rešenjem, jer je snimljeni materijal trebalo nekako sliti sa živim nastupom. Najzad je u tome uspeo i sad je pred vama rezultat tog napornog rada. Činjenica je da ćemo se verovatno suočiti s kobnom katastrofom koja se zove život. Čine je život i smrt. Kad se život okonča, naš duh nastavlja da živi. I mada fizički više nismo prisutni, nešto od nas ipak ostaje i upravo u tome počiva lepota. A život je krhak, baš kao i ljudski odnosi. Bez svega lako možemo ostati. Dva popularna koreografa svakako koja se nekako sve više, čiji se glas sve više čuje, jesu sigurno Yuval Pick, koji je ujedno i direktor koreografskog centra u francuskom gradiću Riel-la-Pap, ali i Kanađanin Viktor Kihada, koji je nekada igrao u Velikom kanadskom baletu, a zatim iz te baletske sale iskočio na ulicu i počeo da se bavi uličnim plesom i hip-hopom, spajajući i praveći jednu vrstu fuzije klasične igre i ulične igre na sceni. Tako da smo videli dve vrlo zanimljive produkcije. Yuval Pick je bio inspirisan elektronskom muzikom. Viktor Kihada jednim pokretom koji prosto počinje i nema svoj kraj, već se na neočekivan način produžava i multiplicira pred našim očima.
Nacionalna kompanija Malte je sigurno jedna od najmlađih evropskih plesnih trupa i nekako se čini da je Beogradski festival igre dao šansu jednom umetniku koga već odavno poznaje, to je Mavin Ku, igrač Akrama Kana i njegov dugogodišnji asistent kome je povereno vođstvo i umetnička direkcija ove trupe. Oni su se predstavili u Beogradskom dramskom pozorištu i to je bio prvi njihov izlazak na veliku međunarodnu scenu. Balet Rima je kompanija sa jednom izuzetnom tradicijom koja je međutim ove sezone zapravo zakoračila hrabro u svoj novi život i upravo je Beogradski festival igre prepoznao hrabrost Roberta Cazarota i ponudio učešće ove nove, a stare kompanije na našoj manifestaciji. Oni su se pojavili sa zapravo četiri sasvim nova komada sa četiri svetske premijere, od kojih je jedan komad bio namenjen mladoj publici, naslov Sam u kući, koreografa Alessandra Sciaronija. Trupa 420 ljudi je dobila ime nastalo kao aluzija na međunarodni pozivni broj za Češku. Insistirali smo da ga imamo u nazivu. Uživam u stand-up komedijama i cenim ljude koji ih izvode, jer mogu da zabave 3000 gledalaca u velikom pozorištu. Plesači rade nešto slično, jer je njihov zadatak da zabave gledalce. Ali onda sam shvatio da je komičarima teško da budu smešni i veseli iz večeri u veče. Osećaju i pritisak, jer ljudi ponekad moraju da daju mnogo novca kako bi pogledali neku predstavu i zato imaju velika očekivanja. Pozabavio sam se velikim imenima stand-up komedije i shvatio sam da se i oni ponavljaju. To je normalno jer se ne mogu svakodnevno smišljati nove šale. Uvideo sam da tu ima mnogo sličnosti sa plesačima i oni se ponekad bude s bolovima i muče ih različiti problemi, a ipak izađu na scenu u 7 ili 8 uveče kad predstava počinje i moraju da daju sve od sebe. Ponekad u tome uspeju, a ponekad baš i ne. I upravo time se i bavi komad opsena. U koreografiji, ne baš ravnopravno, ovo su fantastični igrači njihovi, ali da, učestvujem koliko mogu i koliko sam u mogućnostima. Ja sam sad čuo da izvim, sorry,
Ja sam sad, sad su mi, sad su mi rekli da, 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 da je samo vas 118 kupilo kartu večeras. Pa čekaj, je moguće. Ja vas molim da, da, da ustanete svi, daj svetlo, molim te. Daj mi svetlo. Daj mi svetlo. Ja vas molim da ustanete svi koji niste kupili kartu. Ajde. Saradnja s Branislavom je bila odlična. Povezala nas je Aya Jung. Predložila ga je kad je saznala da mi je potreban neko ko će tu ulogu igrati u Beogradu na srpskom jeziku. Branislava sam upoznao preko Skype-a. Mnogo smo razgovarali, ali već posle prvih nekoliko sekundi bilo mi je jasno da će sve biti u redu. Kako dani na festivalu prolaze, moje raspoloženje raste i ja sad stvarno mogu da kažem da se osjećam mnogo srećnim. Uživam u divnim koreografijama, u sjajnim igračima, još se pritom družim sa kolegama i drugarima. Ono što je najvažnije, u toku sam sa zbivanjima na svetskoj igračkoj sceni. Ali svejedno, hteo bih da čujem mišljenje pravog poznavaoca savremene igre. Ja sam, eto, slučajem okolnosti, to je sticajem okolnosti, otvarala prvi festival igre. Znači, imala sam tu čast da otvorim tako nešto koje je bilo u eksperimentalnoj... krenuo je da ispipava tržište u tom smislu. Nisam se nadala da će to da se razvije ovoliko, da će opstati 13 godina i za tih 13 godina zapravo ovaj festival je edukovao pod jedan publiku, pod dva igrače. Mi smo dobili sjajnu savremenu scenu, sjajan savremeni pokret koji može da se zaista poredi sa savremenim pokretom svuda u svetu. Taj svet baletski koji dolazi, taj umetnički svet, oni upoznaju se sa Beogradom, upoznaju se sa ovom atmosferom, upoznaju se sa publikom i ta razmena znanja, to je fantastično. I mi se upoznajemo sa onim što se dešava sada u svetu. Ne moramo da odemo ne znam nija gde, to je došlo, to ne znam nija gde je došlo kod nas. Ja sam mislila da će već sve biti rečeno, kao što jeste zapravo sve rečeno, međutim, ima hrabrih ljudi, genijalnih ljudi zapravo, koji uvek naprave neki iskorak. Veoma sam srećan i počastvovan što sam prvi put došao u Beograd, a za to imam i tajni razlog. Kad je u pitanju ovaj komad, veoma me je privukao Nikola Tesla. Na mene je ostavila snažan utisak njegova slika, na kojoj sedi u svojoj laboratoriji u odelu, onako s brkovima, a iza njega svetluca munja. With the lightning inside his room. So what I ovde mnogi muškarci imaju brkove kao ja. Pokušao sam da prirodnu pojavu prenesem u pozorište. Zato sam veoma srećan što se nalazim u domovini ovog genija. Ja sam zaista prvo slikao, a onda sam prešao na stripove da bih se nešto kasnije upoznao sa savremenim baletom. Tokom godina shvatio sam da su moje sredstvo izraza ove neobične, hibridne predstave, velike i male. Mitski deo inspiracije za balet Mrtva priroda bio je Sizif. Bogovi su ga osudili na specifičan vid besmrtnosti, beskonačan zadatak kotrljanja teškog kamena na vrh planine, koji bi se onda opet skotrljao niz nju. Tu metaforu je iskoristio pisac i pripadnik filozofije egzistencijalizma, Albert Camus,
u svom eseju Mito Sizifu. Čitao sam to delo i istovremeno bio očaran Teslom. Ne mislim da Tesla ima bilo kakve veze sa Sizifom, ali svakako je bio genije i oličenje ljudske težnje da se pojme prirodni zakon i dokuči smisao života. Upravo to je tema Kamijevog mita o Sizifu. Kako životu dati smisao ako kao savremeni ljudi nismo spremni da uronimo u nepoznato, da se okrenemo veri? Ako nismo spremni na to, zašto onda uopšte ujutro da ustanemo iz kreveta? U čemu je smisao života? Izgleda kao da mnogo mudrujem, ali nije tako. Ovo je neobična predstava koja je inspirisana pomenutim slikama. Nema muzike u tradicionalnom smislu te reči, jer zvuk stvaramo pokretom i onim što činimo na sceni. Mikrofoni pojačavaju i oblikuju zvuk koji dobija strukturu i tako nastaje određena atmosfera. Ona je poput sna. Ponekad je neobična, a ponekad je zabavna ili košmarna. To je poziv publici na maštovito putovanje i meditaciju. Nema ni baleta kakvog biste očekivali, ali već 40 godina se eksperimentiše u ovom pravcu. Za neke ljude je to novo i strano iskustvo, ali mi, ljubitelji umetnosti, već dugo znamo za ovakve pokušaje. Verujem da je jedna kritika iz New York Timesa koja glasi savršena tela čine savršene stvari možda najbolja definicija njujorške trupe Complexions, koja već preko dve decenije oduševljava publiku i kritiku ne samo u Americi i Evropi, već praktično na svim kontinentima i na svim pozornicama gde je ova trupa gostovala. Imali smo tu čast i zadovoljstvo da osim redovnog programa ove trupe, na sceni nastupi Desmond Richardson, apsolutna zvezda i klasične i savremene igre, ali i brodvejskih mjuzikala, tako da je Beograd jedna od malobrojnih scena na kojima je ovaj umetnik poslednjih godina nastupio, što zaista jeste još jedno priznanje za Beogradski festival igre. Slavimo 21. godišnicu postojanja. Dwight Roden, moj saradnik, i ja smo dosta toga postigli. Ja se bavim klasičnim baletom, ali sam igrao i na Broadwayu, u filmu, kao i na televiziji. Divno je kad možete da putujete svetom i s ljudima podelite zadovoljstvo igre. Nastup na Beogradskom festivalu igre započet ćemo Bachom. Reč je o komadu Ballad en Two, posvećenom ljubavi, strasti i parovima. Drugi čin će predstaviti najdragocenije plodove rada naše trupe, duete, solo nastupe i trija. Jedan komad igramo na Vivaldijevu muziku.
Najvažnije je imati srce i posjedovati tehniku, pa ipak mora postojati i forma. Oduševljen sam kad uočim i klasičnu formu i pokret. Želim da to bude prisutno i u savremenom baletu, jer kad je sve jasno, balet u ljudima postiče reakciju. Ako je potpuno apstraktan, gledalac se pita šta ja to uopšte gledam. Ali ako igra ima smisao, ako ste u nju uneli srce, dušu i duh, onda je to ono pravo. Upravo to je važno za moju trupu i mene i to želimo da podelimo s beogradskom publikom. Svi pravi ljubitelji savremene igre redovni su posetioci na festivalu kao i na scenama u Sava centru, u Beogradskom dramskom pozorištu, pozorištu na Terazijama, Jugoslovenskom dramskom pozorištu i operi Madlenijanum. Ali od pre nekoliko godina festival je izašao van Beograda i sada možemo da gledamo predstave i u Novom Sadu, i u Pančevu, i u Vršcu. Ove godine u Novom Sadu gostuju dve kompanije, jedna iz Frankfurta, a druga iz Montreala. I pošto nisam stigao da ih gledam ovdje u Beogradu, sad idem put Novog Sada da bih gledao reprizu u Srpskom narodnom pozorištu. Malo ću da iskoristim priliku da vidim šta tamošnja publika misli o savremenoj igri i festivalu, a i družit ću se sa svojim drugarima sa fakulteta koje već neko vrijeme nisam video. Vidimo se uskoro! Reč je o novoj trupi nastaloj u julu prošle godine, tako da zajedno radimo tek nekoliko mjeseci. Bilo je veoma naporno raditi jer smo morali da postavimo dve potpuno nove predstave za samo pola godine, pa nismo imali vremena da zastanemo i o svemu malo razmislimo. Ipak, ovo je sjajna trupa s veoma talentovanim igračima iz celog sveta. Oni su mladi, snažni, nadareni i veoma pametni. Primarna trilogija je poput podsjetnice. Želeo sam da publici pokažem potencijal ove trupe, koliko daleko pokret može da nas odnese, naša istraživanja čistog plesa i koreografije. Hteo sam da ljudi znaju da gledaju nešto što je ekstremno, ali vezano samo za koreografiju, igru i njene izvođače. Reč je o potpunoj baletskoj apstrakciji koja prikazuje tri različite scene, ili bolje reći prizora, pošto činovi traju prilično dugo. Sve se igra u jednom dahu, bez pauza. Želimo da ljudima pokažemo koliko daleko smo odmakli u istraživanju mogućnosti izraza tela i koreografije u prostoru. Festival ovaj u Beogradu je stvarno fantastičan i nije prve godine da dolazim. Ovo je već nekoliko godina za redom kako posećujem ovaj festival, mislim da je sjajno da ovako nešto postoji u Beogradu. Ovo je budućnost igre, veoma je važno da ljudi to vide. Svaka koreografija je poput nove knjige. Uvijek možete da nađete nešto za sebe. Možete jednostavno da se opustite. Just relax. Teatar se i kreće ka nekakvoj emancipaciji pokreta i čak možda favorizovanju pokreta u ovom trenutku, jer priča
tekst su već odavno u drugom planu. Balet više ne podrazumeva samo klasičan stil. On raste i razvija se. Dobro je da se tako nešto prikaže u Srbiji, ali i da se ona prikaže svetu. Šteta što ovakva scena tokom cijele godine ne može da živi podjednako koliko živi za vreme festivala, ali je svakako ohrabrujuće ono što rade organizatori i meni je zadovoljstvo da posećujem predstave svake godine ovde na festivalu. Koreograf bi tražio nove elemente, nove stilove. Ako predstavu gledate samo radi užitka, zabavit ćete se, preplavit će vas divna osjećanja. Ovo što su ovde svetlo i pokret u stanju da učine, to je stvarno žarolija. Mogu da vam kažem da i Beč može da pozavidi ovakvom jednom festivalu. Blam ili Tras je veoma dinamična predstava, baš muška i razigrana. Reč je o četiri momka u sasvim običnoj kancelariji koji imaju interesantan hobi. Pošto obožavaju akcione filmove, oni jedni druge snimaju kako izvode omiljene scene. Šef u tome ne učestvuje. On u pozadini radi svoj posao i veoma je opasan. Kad konačno otkrije šta oni to rade, pridružuje im se i postaje najozloglašeniji filmski zločinac. Naravno, predstava je fizički zahtevna, ali sve je uvežbano. Ne postoji veliki rizik od povređivanja. Sve smo preživeli. Retko se dešava da se povredimo tokom predstave. Ali zato pravimo gluposti kad se zagrevamo. To su najopasniji trenuci, jer se neki od nas pomalo razmeću ili isprobavaju nešto novo. Ali nismo imali neke teške povrede. Odigrali smo 300 predstava i ništa nas strašno nije zadesilo. To je prava sreća. Za 13 godina festival igre je porastao i to učinio na najbolji mogući način. Dobio je kvalitetan program, dobio je svoj ugled i značaj u sredini i dobio je svoju publiku. Ono što je posebno važno za festival je raznovrsnost koje svake godine ponudi. Raznovrsnost u oblasti savremene igre, ali i raznovrsnost u domenu umetnosti kojom se igra služi da bi bila u dosluhu sa svojim vremenom.
Utoliko imali smo prilike da vidimo ne samo igru u onom klasičnom smislu, već igru koja na svoj način dodiruje i dramski teatar, koja se bavi veštinama kakve su cirkus, koja ulazi u vizualne umetnosti, performans. Dakle, kompleksnost ove umetničke oblasti na svoj način je zaokružena programima festivala igre. Utoliko je veoma bitno da se paralelno sa razvojem festivala i publika na neki način vezala. Rekao bih da čak ponekad i kada nemamo na festivalu headlinere, da i tada imamo izvarenu publiku koja dolazi upravo zbog događaja i zbog atmosfere koju ovaj festival razvija u Beogradu, ali ne samo u Beogradu, već i u drugim gradovima, rekao bih čak i u regionu. Utoliko svake godine prestižan festival postaje sve prestižniji, a očekivanje od njega sve veće. Izraelska škola savremene igre i kompanije koje su iz nje proizašle definitivno spadaju u sam vrh svetske igračke scene. Mi smo ovde videli sjajne predstave već iz Izraela, a danas dočekujemo kompaniju LEV iz Tel Aviva u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Krenimo zato što već počinju. Trupu je osnovala Sharon Eyal sa svojim životnim i umetničkim partnerom Gajom Beharom. Ona je vrlo dugo bila koreograf trupe Batsheva, ali onda je počela da radi na svojim koreografijama, koje su postale toliko važne da je odlučila da osnuje sopstvenu trupu pod nazivom LEV. Od tada je prošlo skoro 3 godine. Ja ih pratim na međunarodnim turnejama i mogu reći da su izuzetno uspešni. Nastupamo širom sveta i veliko nam je zadovoljstvo što smo prvi put u Beogradu i Srbiji. Savremeni ples je veoma popularan u Izraelu. Rekao bih da postoji talas savremene igre, a mnogo toga dugujemo Ohadu Naharinu, umetničkom direktoru trupe Batsheva. Ona je dala mnogo koreografa koji su potom osnivali sopstvene trupe i radili na svojim postavkama. Ali nije reč samo o tome. Već nekoliko decenija u Izraelu rade veoma dobre trupe koje prave svoje koreografije za veoma zainteresovanu publiku u domovini. U svetu su veoma cenjene i zato često odlaze na turneje. Ona ima jedan svoj specifičan stil, minimalistički, koji je vrlo, vrlo redak i vrlo težak za igru i zanimljiv za gledanje, gde vi imate utisak kad igrači igraju tim malim sitnim pokretima i nekim kontaktima među sobom, kao da pričaju i razgovaraju. To je bilo jako lep doživljaj, publika je pozdravila. I uopšte moram reći da je Beogradski festival igre odnegovao publiku za savremenu igru, što je velika stvar. I uradio puno za našu profesiju. VIP Mobile već 6. put za redom daje priznanje domaćim koreografima i igračima za značajne rezultate postignute u svetu. Ove godine priznanje je dobio Zoran Marković,
koreograf, igrač i pedagog koji trenutno radi u trupi Tanz Lucern u Švajcarskoj. Se na ovoj predivnoj nagradi, a i Jung na ovom fantastičnom festivalu, publici koja me prati već godinama u svom radu. Ova nagrada će ostati istetovirana u meni. Jako mi znači. Hvala. I ovde završava naša promenada. Dešavanja na 13. Beogradskom festivalu igre okončat će se večeras ovde u operi Madlenijanum i to sa predstavom švajcarske trupe Tanz Lucern. Idemo! I šta smo videli? Videli smo 25 sjajnih plesnih predstava i najboljih koreografa iz 13 zemalja sveta. Ali pustimo sad i brojke i statistiku. Ono što je najvažnije, ostali su trenuci. Trenuci za pamćenje, trenuci radosti. Ja sad stvarno mogu da vam kažem da sam srećan. I mogu bi da zaigram od sreće. I ono što je najvažnije, naučio sam da sreće može da se igra. Sada kada je 13. edicija Beogradskog festivala iza nas, možemo sa sigurnošću da kažemo da je ona donela svu onu sreću koju smo obećali publici, dobru energiju i da nas je motivisala da spremno uđemo u pripremanje 14., 15. i 16. godine festivala.